Mene i pita je zašto je ostavila mene. Hajde dalje. Ma boli me briga za komšinu. Dobro, koliko ste u grlu. Snimam, hajde dalje. Sada će dođi motorđija, komšija. Nek dođe slobodno. Da te pošaljem na BN radio, hajde. Ja reknem, nisam glasni, nek tvoj motor. Ona brr brr. Imate dobro pošaljem. Reče se zemlja ovdje. Gdje to je, ovdje? Hajde još jednu štrofu. Molniko moja, da ti sa mnom bila, ne bi mene moja draga ostavila, ne bi mene moja draga ostavila. Sviđo, nisam još dovoljno. Bravo, bravo. Ja, čeo, čeo, no, volim. Daj, daj. Ej, čuješ, šest. Maš bije, koji je što? Trofa, ima kako hoće. Doći, doći, doći. Moram napraviti neka, hoće. Znate, počinjem.